i dolazim po tebe. Nemoj da nisi otišao, nemoj ja da te vučem u krevet. A vidi Nadeždu, pogledaj ovo, leba ti, samo pogledaj, leba ti, ne bi spala riba na klupi. Ti kaš, aha, važno, sljedeći, sljedeći put ću ja isto ovdje sedem, boli me kurac, nek misliš što voliš. Šta sam ja rekao loše? Pa u problemu toga što nisi ništa rekao, razumeš? Šta da kažem? Šta da kažem? A šta da kažem? Pa što ne kažeš nešto, bilo šta? A šta da mi je neko potvrdio pitu, šta i dalje da kažem? Ne bito, bilo šta reci, a ne da čutite mi koji je bilo. Čuo se, normalno. Dobro, sljedeći put ću ja da čutim. Pa koji sljedeći put? Pa evo, bilo šta kad bude ja... Sljedeći put me boli kure za sljedeći put. Ja ne. Gledaj šta je budaca. Ja čutim. E, ja čutim. Ja, mene boli, boli kurac, bre. Ja ti ja zato zbog tebe pričam. Jel ja imam neko, imam neko na polju? Nema mi, boli neko, ne ima ženu. Šta? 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 Šta zbog mene, majstor? Šta zbog mene ajde, ti daj? E, ajde, brate, da stavim. Znači, a ne pa da to pužuti je jako stol. Bravo, bravo. Da, pa to ti je raz. Kako legend da to ti pravo? U pravu si sad, u pravu. Ja sam sjebo za pismo. Da, ne, ja sam! Ja sam u kraljice, usko sam, lepo, objasnio. Ja čini se da ne mi nekom tako napada.